Vukašem Games ovde i danas ćemo igrati Euro Truck Simulator, to je Truck Driver na telefonu 16. Nadam se da će vam se svidjeti klip, rekao sam da ćemo svašta snimati. Nadam se da će vam se svidjeti. Idemo da uzmemo primkovnicu u oči. Da vidimo gdje je najbliže. Ajmo. U rekvarac. Koči lajkovac. Ja više volim ovako da vozim. Možda vidite ovo kupi porodicu. Sponzori moji. Šalim se. Ne, kočite mi kurac. Ajmo rikvart. Ovo nije dobro počelo. Kako je moćno. Ju, 50 na sat. Inače ne poštujem pravila, jedva nekako samo kad su krivine u pitanju i semafori. Ju, što pogledam, slučajno sam održao. Ajde bre. Sada bi jel. Aha, evo ga. Znaš što sam ga isključio, a upalio se zelen. I bre, kurac. Sad se vozimo. Nadam se da ću zaraditi manija. Obavezno ako se svidi klip, bacite like, komentar, šerujte ga na Facebook, moj na Facebook. Malo sam prelađen, ali jebi ga. Danas turniri u školi. Ja igram. Za malo da stanem ovdje. Da ne pokupim policajca sad. Onda sad moja sestra smeta mi i šamaraći ako bi nešto rekla. Napred da znate. Šalim se, vežite me, slušajte muziku duš. To je krivina, ne pustimo gas, a odvozim sve po propisima. Majmun će da me udari s načisti korak. Nadam se da me dobro čujete. Yes. Već 3 minuta snimam. To je dobro. Koči lajkovac. I sad ne znam ko sam. Ajde više mrca. Yes. Sad moram čekam. Idemo dalje, nastavljamo. Držim kako je. Pa lijepi je. Ovako mi je najbolje. Ne skraš potrećno da jedem ti živim.
kako driftam s kamionom, evo. Kad driftam ovako s kamionom možete zamisliti šta radim sa automobilom. Gdje se treba pravo? Idemo pravo. Ono. I... Polako, prije sad poštujem pravila, moram, inače gubim pare. Brzo mogu. Ajde, više to znam. Sad vidite, sad ću ugasiti. Ajde ga upalim. Kao sam rekao. Čem ga upalim zeleno. Ja sam vidovita zorka. Ljudi, postao sam vidovita zorka. What the fuck? Zašto? Ja sam držao gas. Gas. Malo smo ludi. Inače, ako čujete moju mamu u pozadini, otvorio sam vrata, ali ona kad priča na telefon, ko mutam na telefon. Sad, ako bude gledala klip, najebo sam. Brzo. Ne vidim ništa. Brute moj, kako sad da ga parkiram? Autopark. Pa brzo ovo. Ne. Ajde. Koliko? Koliko sam dobio para? 6813. Da vidimo. Ohoho, 16.000, aha. I to bi bilo to, nadam se da vam se svidio klip. Ostavite like, share, subscribe na moj kanal. Ne, neću još da završavam klip. Ću ga parkiram. Ajde, jebem ti kameru. Državu. Jebem. Vučića, šalim se. Sad dođem u kuću ovdje. Ne zna. Mene Vučić zna, kako će vas zna Vučić, nikad. Ne može ni tad. Ovdje da se sparkiram. Može kakav me to zanima. Nadam se da se svidio ovaj klip, kao što sam rekao, i pozdrav.